Ovo je njami! Njami! Ovo je predobro! Znam! Haha, vidim bombone! La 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 la! Dajte mi bombone, odmah! Šta? Ne! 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 Šta? Vrati ih! Da, vrati ih, Silečio! Haha, hvala! Uhvati ga, Alex! Ne, ne mogu, on je prejak! Hoće da se igramo ovde, Alex? Da, nasilnik nije ovde! Da! Igramo se sigurno! O ne! Nasilnik dolazi, Jasone! Nasilnik! Ne! Beži, ovo je moje igralište! Odlazite! Ne, i mi želimo da se igramo! Da, igramo se zajedno! Nećemo otići! Moje igralište! Igrajmo se ovde sa utićima! Sileđija! Odlazi! To je moj autić! Ti također, beži! Okej! Okej, okej! Trči, Alex! Da, bežimo! O, Jasone, Sileđija nas konstantno napada, treba nam plan! Da! Imaš li ga? Da, imam! Okej! To je odličan plan! Idemo, hajde! Okej, igrajmo se! Okej, nasilnik dolazi. Daj mi loptu. Ne. Uhvati je, ha! Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Hvala ti, čao! Ćao, čao! Ćao, čao! Lep dan! Ne! Ne! Ne, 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 ne! Ha! Koliko je lijep dan! Ko je napravio ovaj haos? Možda je komšija? A? Jesi ti napravio haos? Jesam. Komšija, počisti odmah! Ne! Ne? Vratit ću ti se ovo! Hej, ugasi muziku! Hej! Ugasi je, čoveče! Ugasi muziku! Imam ideju! Nema šanse, on ne! O, stani! Stani, stani, stani! O, je tako prljavo! Vratit ću mu! Čips! Hej, šta je to? Prekini! Kakva je to buka, o ne! Stani, ne!
O ne, moje dvorište, puno je čipsa! O ne, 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 ne! Neće moći ovako, moram se pomiriti sa njim! Mislim da će lepa torta rešiti sve! Ha-ha! Imamo odličnu tortu! Sada idemo po Jasona! Jason, jesi li kod kuće Jasone? Da! Izađi napolje! Hej, želim da se pomirimo! Da li si za tortu? Da! U redu, idemo! Okej, uživaj u torti! Pa, jesmo li prijatelji sada? Da, jesmo! Baci pet! O, nešto je iza tebe! Šta? O? O, ne! Šta je bilo? Nismo prijatelji više! E, tako ti treba! Ha, ovaj kolač i ovo je moje mesto! Ha, poješ ću kolač! Ha, ha, ha! Šta si uradio? Osvetit ću ti se!